Želim da kažem da sam ja... Samo ako može glasnim. Sam ti pričaj. Da ja dolazim iz... Dešavajte porodice. Mati mi je žensko, otac je muško. U mojoj porodici se često govorilo o Bogu i samim tim je bio takav put ka pronalaženju neke istine i smisla života. Tako da smo, još kao mali, tražili neki smisao i došli smo do crkve. Gde smo proučavali reč Božiju, samim tim i spoznali da ćemo vidjeti Carstvo Božije jedino ako se nanovo rodimo. Tako da smo poverili u Hrista i krenuli pravim putem, putem slobode. Marija, ti? Ja sam još kod dete u Nemačkoj krišem otišla na veronauku, pošto sam inače slali da idem na matematiku ili nemački, što mi je bilo užasno, naročito matematika, i onda sam tamo onu sirotu ženu rešetala pitanjima, ali trebalo mi je gotovo 15 godina da dođem u Novi Sad i da upoznam neke ljude koji su svedočili izbeglicama i pozvalim u crkvu, pa pošto je moja cimerka tadašnja Mirjana počela da odlazi, redovno, meni je bilo dosadno kod kuće, samoj, pa sam krenula ja sa njom. I onda sam otkrila ono što tamo govore, prosto dotiče i moj život. A šansa da su oni u pravu je 50-50, a ja neću da rizikujem da budem u pogrešnoj strani. Tako da, možda u početku i straha, da ne pogrešim nešto, ja sam odlučila da prihvatim Boga, ali nije važno šta me pokrenulo na odluku, važno da ste se odlučili da posle toga više ništa bilo isto. Kakve promene je to unelo u vaš život? Možete nam tu nešto reći? Pa što se mene tiče, mislim da najbolje mogu da govore onim koji me najduže poznaju. Da prosto Bog dotakne vaš život na taj način i da vas promeni. Da sam bila... Ne znam kako bih to rekla. U takvoj sam porodici odrasla da psovanje i neki drugačiji život su bili prihvatljivi i normalni. To je Bog potpuno promenio. I prosto, ne znam, mislim, to je nešto što se ne može tek tako opisati. Imaš neki mir i znaš da te neko vodi i čuva i da nisi sam u tome. Meni je bilo teško da dam svjedočanstvo. A iz tog razloga, zato što, znaš kao mali, nismo pušili, nismo pili, nismo krali, nismo... Rano smo shvatili da se lažno isplati, tako da... Jedno mi je bilo teško, kako se nekom da ja svedočim. Ali jedan je rekao, brate, takih ima dosta, kaže. Isto, koji su tako živjeli. Njima trebaju da saznaju da postoji mnogo bolje. I da budu mnogo bolji ljudi, da stanu na pravi put, put istine života, to rekli. Da, to je dobro da pine. I onda, stvarno ja kroz sebe sam dobio tu puninu i ispunjenost i sigurnost, oslonac kroz Boga. U svakom trenutku i svakom momentu se može osloniti i znaš da je On uvek uz mene. Super. Možete nam nešto reći u službi koja je oboje bavite? Šta je to? Da vi služite Bogu? Pa, nas dvoje smo deo tima za bračne parove. Ima još tri bračne para koje su sa nama u tom timu. I mi zajedno želimo da pomognemo da se na braku radi, da brakovi napreduju i da prosto čak i ako je brak dobar, ne znači da na njemu ne treba raditi. Brak se čuva i gradi od početka. I čak i kada ona prvobitna zaljubljenost možda izbledi i poprimi jedan drugi oblik i kada od
volim te zbog postane volim te uprkos, da možemo da imamo tu snagu i jačinu. I prosto se ceo tim koji radi orijentiše na tu stranu da pomognemo bračnim parovima u toj izgradnji i da rade na svom braku. Želimo isto da s ovim što radimo naglasimo da je brak na čemu treba raditi, da brak nije nešto da se proba, nego brak je odluka da se uspe. Nas dvoje smo isto odlučili da naš brak uspe i da traje. I samim tim što imamo Boga u tom braku, mi idemo ka tome da se trudimo jedno i drugo u tome. Super. A kako vas je Bog uopšte doveo do te želje da služite na taj način? Šta se tu dogodilo? Pa, s obzirom da potičemo ove iz porodica koje su razvedene i znamo šta smo mi prošli kao deca i gledali smo kroz šta prolaze naši roditelji u tom razvodu i s obzirom da svaki četvrti brat u Srbiji se razvede, sasvim dovoljno da se uključite i da imali smo želju da pomognemo bračnim parovima da uvek načine te korak i da vide i da poboljšaju svoj odnos i da dostignu do 50 godina zajedništva. Štine smo podršiti, kako se ne. Onda još jedna ostana, kažete šta nas to čeka za nekih koliko deseta dana? Pa za nekih deseta dana počinje Svetska nedelja braka, koja se obeležava u 26 zemalja i od prošle godine obeležavamo i u Srbiji. Ovo je naš logo i naš zaštitni znak. Za ovu godinu tema nam je ljubav i poštovanje. I želimo da kroz razne dešavanje u toj nedelji prosto inspirišemo bračne parove da rade na svom braku, da se malo okrenu i sete šta ih je to navelo da se venčaju, da se zaljube, da malo više pažnje posvete svom bračnom drugu i da se okrenu tim lepim stranama braka. Zato što kad god čujete da neko priča o braku, uglavnom ljudi pričaju o lošim stvarima, o ružnim statistikama, o problemima i razvodima. Mi želimo da veličamo svetost braka onako kako je Bog zamislio, kao zajedništvo, kao ljubav i međusobno poštovanje. Ovde u crkvi tim za bračne parove organizuje 10. februara veče, romantično veče za bračne parove. Neće biti samo romantično, bit će malo i zabave. I u 18 časa počinje, pa dokad nam bude lepo. Lepo. I bit će propovedna tu temu, to treba da spomenemo. Jeste, propovedi će biti u nedelju 11. i Bere već najavio ovim plakatom ovde šta će biti tema propovedi, a tema naše večeri je Veruj u ljubav, tako da vas srdačno pozivam, ulaz je besplatan, samo je bitno da se najavite da li putem Facebooka ili putem poruke, znači samo je važno da rezervišete svoje mesto jer je broj mesta ograničen. Super, ajde spomenuo za to. Gospod Isuse Hriste, hvala ti za ovu nedelju braka koju prepoznamo, mi verujemo da je brak od tebe stvoren, od tebe dizajnira, Hriste, i molimo te za blagoslov na svim onim što će se dešavati u tih nedelju dana, Gospod. Molimo te, iako bude neki gostovanje u televiziji Marije, Maneta, Gospod i drugih, Gospod, ti otvori vrata pred njima i molimo te da priča o braku, kao tvom planu, kao nečemu što je posebno, Gospod, odjekne u našem gradu i da se ljudi, Gospode, preispitaju, da se smanji ta loša statistika, Gospode, da bude svaki četvrti, nego da, Gospode, bude mnogo više brakova koji uspe. Amen. Amen. Želim samo da pomenem da se odazovete što većem broju, bit će i nagrade za to večer. Super. Čuli ste.